What is up, ahuljenci, dobrodošli nas do Yandere Simulator, imamo potpuno nove učenike i potpuno kulturno... Ok, smirio sam se. Ali da, kao što sam htio da kažem, imamo nove učenike, ali ne bilo koje nove učenike. Ovaj put imamo onog posebnog učenika, kojeg definitivno znate što ima da mu radimo. Ali, pustite! Nju! Jesi, to je ona. Imamo gaming club. Updateovali su gaming club. Gde je gaming club? Želim da vidim gaming club. Gospodine, da li znate gde je gaming club? Jer... želim da vidim šta radi u gaming club. Koliko puta mogu da kažem gaming club? Da li ste stavili like? What's up? Želite da vam jedan član dođe na vrata? Okej, neki od vas bi definitivno to želili, ali verujte mi da ne želite. Ne želite ovog psihopatu na vratima. O, takođe imamo i cooking club. Gde je cooking club? Gospodjo, u belom, da li znate gde se kukuju stvari? O, ovde bi trebalo da imamo nove učenike. Da li pravite oktopusiće? Želim ja sam ekspert u oktopusića. Jeste, pravi oktopusiće male. Inače, ovi likovi ima da se šetaju po školi da dele ovo oktopusiće, jer znate, svi znamo da su oktopusići neodoljivi. Šta si rekao to, molim? Jesi li stavio like? Znam da si ga video, what's up, ujde ta? Ali da, oktopusiće idu i dele po školi, što ima da nam znatno otežaju da ubijemo nekog i da pobegnemo. Tako da to je njihova misija ovde, da dele oktopusiće po školi, iz Cooking Club. Fenomenalno, oduševljen sam. Drugi klub koji je ubačen, to jest renoviran, je drama klub. I za razliku od ovih koji samo dele, drama klub glumi. Idu u onoj sali tamo, što sam ja nazvao da je gimnazija u jednom videu i vi ste svi odlepili. Tako da idu u gimnaziji da rade drama klub. U, sada ćemo da ih gledamo kako performiraju. Znate, imaju performance. Shut up! Idemo da vidimo šta rade. I naša najbolja drugarica ide tamo. Jas! Jas! Molim! Super je slika bila, jedan čan, mislim info čan, šta ima da radite, šta ima da radite, šta ima da radite, želim da vidim šta ima da radite, da li ima, okej, gledamo ih, okej, ima da ih gledamo. Koga gledamo? Treba nastup da obave. Izlaze na binu, totalno imaju tremu, mogu da ih vidim, pogledajte, sva se trese. Oooo, Romeo! Oooo, Julija! Naša ljubav ima da bude večna, vidi kako samo lepo plešem, ti, fuck you ti, ti da ti, fuck you! Povredio si me! Imala da se bacim od negde i da se samo povredim. Ili kod psihologa, psihijatra, ili se leči. Jeste, ili se leči. Ali ja tebe mnogo volim. Marš! Ljubi jedno, ljubi često. Pretpostavljam da to pričaju. Nisam 100% siguran, ali mi deluje. Oh, da li ste videli? Videli smo. O ne, to je onaj iz Cooking Club, deli oktopusiće. Ja želim jedan oktopusić. Prijao bi mi, ali ovdje imamo odeću neku. U redu, to su kostimi. Cooking Club guy, lik, buddy, pal, čekaj me. Mogu ja da uzmem? Da li hoćeš meni da daš jedan? Wow, wow. Zato što nisam u drama kluba. Ovdje se sređuju izgleda. O, ovdje sve izgleda poprilično fancy i lepo. Da li će da se sređuju? Ovdje samo stoji i pričaju. Da li je to sve što radite? Da ne želite šminku da oterate? I ti! What's up, šta, kakav je ono performance bio? Strašno, strašno, sramota si! Da li mogu nekoga da ubijem od ozgo? Da li imamo tu opciju? Želim nekog da ubijem od ozgo. Nisam osetio krv jako dugo i mislim da treba da ubijem nekog, čisto da se vratim, da se priberem. O, možda možemo. Vidite, imamo kao kockice ove. Treba da imamo nešto da bismo mogli, šta bismo mogli da im bacimo? O, kako izgleda ovo gore? O, gaming club. O, developer samo precrta ovo. U redu, da vidimo kako ovo izgleda. Ovo je kao gaming soba. Oh wow, koji još gamer ovo, oh fuck you, ovo nije realno. Ej buddy, mislim da on bi trebao... I'll probably get nerfed in the next patch. Shut up, niko te ne voli, mislim, znaš, zašto tako izgledaš? Pogledajte ga, kakvi su ovo naočare, šta imaš to? Inače, rekao je da ako se pridružimo u njegovom klubu, da imamo mogućnost da boostujemo našu statistiku. Ali da, ovo je gaming club i definitivno ima da se pridružimo. Znate, nisam očekivao da ovo ima da bude lider gaming kluba, what the fuck? Te naočare, buddy! Znaš, ti si sledeći, tebe sledećeg ima da ubijem. Prvo ide cooking guy, onda ideš ti. Ja mislim da se šalim, šta mi ti gledaš? What's up? Zašto mi svi gledaju? Trebalo bi da možemo za njega da uradimo zaratak. Tako mi je, tako ne želim da pričam o ovome jer je sramotno. Ali ovaj problem nema nikada da rešim sam. Tako da ima zabrano ti kažem. Znaš one devojke što su stavno na telefonu? Da znam! Okej, hoće neku da pozove na sastanak. Ali misli da ga one mrze. Ako sam nešto pogrešno uradio, ne znam šta je. Pa pitao sam se, da li bi možda pričala sa tim devojkama i pitala šta misle o njemu.
O, u redu. Gema tako ne razume zašto ga Women ignorišu i izbjegavaju. Moramo da pričamo sa Musume i njenim prijateljima zašto ne vole buddy-a našeg. Samo zato što si u gaming klubu, imao ti pomognem. Buddy, kako se zoveš? Gema tako? Kako je to ime Gema tako? Imaš gaming u imenu. To je poprilično cool. Da bismo rešili ovaj zadatak, da li je krenuo čas? Oh, step, možda kasnim na čas. Ali da bismo rešili zadatak za našeg najboljeg druga, koji je totalno weird lik. Želim da te pitam nešto u vezi studenta. Mora da se obrije ili tako nešto, nisam siguran. O, u redu, to je tvoje mišljenje, znaš, možda lik voli da ima bradu. O, ti izgledaš fino. U redu, gde su ostale? Gde su ostale? O, vidim jednu. Želim da te pitam nešto za našeg buddy-a. F. Želim da te pitam nešto za jednog učenika. Znaš, ako bih htjela da mi odgovoriš ili samo ovako ima da bude... O moj bože. Znam o kome pričaš. Onaj sa ogromnim naočarima, što mu prekrivaju pola lica. Zašto ne nosi kontakt... Sočiva, zašto ne nosi sočiva? Ej, da li sam pričao sa tobom? Želim isto sa tobom da pričam. U redu, ona misli da ovaj nosi prevelike naočare. Šta ti misliš njemu? Ja mislim da mogu biti bolje da bude. O da, vidjela sam ga ranije. Lik sa veoma neurednom kosom. Definitivno želi da lik sredi kosu. Jednu, dve, imamo tri. Mislim da trebamo da nađemo još jednu. Jel ste vi to leglo upravo u ormaru? Sve tri na jednom mjestu u ormaru. Kako ja dođem unutra da legnem s vama? Ja pušli su u ormaru i legle su. Ne znam, ovdje imamo nešto. O, šta je ovo, personu možemo da promenimo. Ove devojke bi trebalo da dođu ovdje da se sunčaju, ali iz nekog razloga su odlučile da legnu u kupatilu. Nisam siguran, moguće da sam ih zabagao zato što sam im previše pitanja postavljao pa su odlepile skroz. Ali mislim da imamo sve informacije potrebne da kažem onom liku šta treba da promeni. U suštini treba sve da promeni. Ej, buddy, ignoriši nju, želim da ti kažem... What the fuck, evo ti... Evo zašto te ne vole, zašto te ne vole? Tesk. Naočare, kosa, stav. Ozbiljno. Da, sve te stvari obično... Nisam shvatio da je to tako veliki problem. U svakom slučaju, hvala ti što si mi rekla. Sutra ima da budem nov čovek. Tako treba, buddy, ostavite like. Sutra kad dođeš u školu pokaži tim devojkama zašto te zovu sexy gamer player. Fuck yeah, čoveče, te naočare moraš da skineš momentalno. I taj telefon ostavi ga pobogu. Ne moraš konstantno da gledaš u njega. Inače, da, zašto smo ovo uradili je zato što ove devojke, kao što rekao, one idu da se sunčaju kod bazena. A u četvrtak imamo veoma posebnog gosta koji ima da dođe i ne želimo da te devojke se sunčaju sa tim našim gostom, tako da ona ima najvjerovatnije da prate njega. Jer lik ima skroz da se skocka i sve te stvari, a četvrti novi klub je u stvari ovaj sportski klub, znate ove likove što totalno gotivim. Oni što plivaju, zdravo se hrane i vežbaju te gluposti, da, i oni su kao četvrti klub, ali oni nisu bitni. Utorak je i da vidimo gde se naš lik nalazi, da li je se sredio, da li si ti, ti nisi taj lik. Wow. Okej, to su manje naočare i frizura i obrijao si se izgleda. Šta igraš na tom telefonu? Oh, anime neki, oh, nice. Zamisli, nikada ne bih rekao da igraš neki anime igricu. Koji loser igra anime igricu, ha. Okej, fuck. Ne bi trebalo da je on sam u onom klubu, shift. Oh, evo ih, evo je ostala ekipa. Igraju igrice. I kao što možete da vidite, znam da izgleda kao da nema ništa. Možemo mi da upalimo tu igricu, oni u stvari ovo gađaju. F, možemo i mi da gađamo. Yes! Kill it! Yes, moj kill! Developer je stavio njih kako bi nas omeli prilikom ubijanja, da li ovdje? Yes, ali ako uzmemo telefon i dođemo ovdje i ubijemo ovu stvar, pre nego što oni dođu, onda nema da dođu ovdje i onda možemo ovdje nekom tu ubijemo. Umri, ti virtualna stvarčice. Yes! I oni sada neće da dođu. Ne, ima da dođu bez obzira. Ali ubio sam moj Pokemon! Stvar! Yes! Yes, get the fuck out odavde, džubrad jedna. Po cijel dan gledate samo telefon. PC Master Race, bitch! Yes! Gledaju našeg lika! Upalilo je! Ne izgledajte čudno uopšte! Ne primećuješ ih uopšte. Ne primećuješ pet glave koje plutaju ovdje na ulaznim vratima. Naravno, ni ja ne bih primetio. Sem ako znaš, nije u pitanju neke anime koje igraš tu. One bi sada trebalo da idu da se sunčaju, ali pošto smo ovog lika skroz preobradili, obrazili šta god da smo uradili sa njim, one ima da ostanu ovdje da ga gledaju. A mi samo treba da se čekamo u četvrtak i nemate brige, ima da ih vidimo kako se sunčaju. I posle kažete da ja ne mislim na vas. What the fuck? Totalno mislim na vas. Četvrtak je i dan sudbine je došao. Da li, gde? Ali Osana, 1:27, trebalo bi da bude ovdje da se sunča baš na ovom mjestu. Ja da mogu da stavim ovaj tegi da je zavežan kosu, da je pustim doli da je ubijem.
Gde je Osana? Okej, neću da kažem da nisam razočaran, jer ja sam očekivao sam da Osana ima da bude tu. Trebalo je da bude tu, zašto nije tu, drugari, zašto nije tu, recite mi, why? Trebala je da bude! Ej, what's up, devojke, da li ima mjesta za mene, da li mogu ja... Ne, ja ne mogu da legnem. Sve okej, nije me povredilo to. Fuck, kako da prođem do tamo, želim da vidim neke stvari zarad nauke! Zarad nauke, da. Oh yeah, fuck you, mogu joj dade da slikam. Safe. I devojke ovdje dolaze da se sunčaju, a ovdje bi trebalo da dođe Osana. Ali je nema. Tam, tam, tam! Čekajte, idem ja sa vama. Završit ću ovu epizodu ovdje, iskreno sam razočaran to što nema Osane, ali jednog dana ima da dođe, verujem u to. O, Julija, zašto si tako, bre, da li je taj mjesec u pitanju? Inače, drugari, ostavite like ako želite još od Yandere Simulator, a ti, Romeo, polomio si mi srce, ja ću, znate, samo da nastavim ovdje. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ćao! Julija, kucko jedna, Julija, šta je bilo ono, vidio sam ti gačice. Kucko jedna.